Ovako izgleda kada rodno drvo staro oko 14 godina neko preseče testerom i oduzme mu život. Pomislit ćete da je možda neko hteo da se ogreje, hladno je, da mu je bilo potrebno drvo, ali kao što možete da vidite, ovo je pravo razbojništvo. Drvo nikome nije trebalo. Voćnjak staračkog domaćinstva Stojanovića, unesrećenog tokom bombardovanja, nalazi se u Pavlovačkom polju, daleko od prvih kuća i očiju meštana. Veliki uređen voćnjak imao je skoro 80 stabala. U našem voćnjaku su posečene 12 šljive, strelejke, dve jabuke, jedna višnja i jedna mala šljiva. Još je malo drvo i to je prelomljeno. Koliko godina je staro bilo ovo voće? Ja mislim da je 2002. da li 2001. sadano, tu je negdje 14 ili 15 godine. To su sve rodne voćke, je li tako? Sve rodne voćke, to su velike voćke, možete da vidite u prilog koliko su velike voćke, šta je urađeno, kako su isečene testerom, ko je to mogao da uradi, to je samo neka psihopatna. Vlasnici sumnjaju da se sve dešavalo u petak noću, iako je njih u nedelju obavestio komšija, koji je video šta se desilo jer je radio na svojoj njivi. Relativno mladi voćnjak donosio je dosta dobar prihod vlasnicima, sve dok nisu postali deo osvete, kaže vlasnik. Imao sam negdje oko 500 evra godišnje, ali ocelokupan voćnjak. Ocelokupan, 500 evra sam imao. Da li vi, gospodine Stojanoviću, sumnjate na nekoga? Pa imam sumnju na tri čoveka. Da, dva izvršioca i jedan kojeg je odveo tamo. Ja sam imao sukob, to je samo prozokolo. Taj petao tu što sam gi ubio petao u moju orliju, a tamo je taj petao došao tuda. Posle dve kuće tamo. Dolazio je stalno, mi je dosadljivo. Kažu i da su odmah po saznanju obavestili policiju i da su imali obećanje da će doći, ali do trenutka našeg snimanja nisu se pojavili. Ko je počinilac ovog nedela pokazat će buduća istraga, a mi bi rekli, bar kako deluje na prvi pogled, srpska posla. Ako i zbog petla, mnogo je.